Powered by Booster. I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen, nisam u svojoj sobi kao što vidite, to je zato što sam sad na jednom drugom mjestu i imam HTC Vive na glavi, trenutno najbolji virtual reality headset koji postoji. I ovim putem sam teo da prvo, osim toga što ćemo igrati jednu super strašnu horror igricu, nadam se, teo sam da vas pozovem da dođete ako ste zainteresovani da probate virtualnu realnost, pogotovo ako ste zainteresovani da probate HTC Vive, mislim ono, ne mogu zamisliti da ne bi bili. Dođite, znači, 20. novembra, posle 5 sati, u Delta City Shopping Center u Beogradu, u Ultra Center Galaktika igraonicu, zato što će da se vrši odabir novih e-sports, znači e-sportista, novih takmičara za takmičarsku emisiju u virtualnoj realnosti koja će da bude, koja će se prikazivati na mom kanalu, kao i na televiziji Ultra, tako da možete da očekujete neke jako cool stvari tu, bit će sve u virtualnoj realnosti, tako da ako želite probati virtualnu realnost, bit će besplatno i samo dođite da se igrate ako imate više od 12 godina, dođite, bit ću i ja tu, tako da ćete moći sa mnom da visite malo i da isprobate virtualnu realnost, što je ono kao najbolja stvar trenutno. I sad, kao što vidite, nalazimo se u ovoj nekoj ogromnoj prostoriji, sad baš velike prostorija, imamo ovaj, kao imamo ove kontrolere, imamo ovaj kao laserčić, neki kauč na koji nažalost ne može da se legne, ali šta se radi, i imamo odabir ovih igrica ispred nas, od kojih ćemo da doberemo ovu srednju. Klik. Ok, ovo vidite, imamo neki pištolj i imamo baterijsku lampu koju možemo da isključimo i uključimo, to je super. Čekaj, pokušamo da li radi pištolj. Ok, radi fantastično. Ok, ovo će biti vjerojatno zanimljivo sad kad krene nešto da nas napada. Sa neke strane, vjerojatno sa svih strana, jer... Znate kako... Ok, ostali smo bez svetla. To nije dobar znak. Ok, ovamo imamo nešto, čekajte, polako. Iz prve, za malo. Ok, znači napade nas neki zombi ili nešto šta su već. I to u nekoliko talasa, kao što vidite, sa svih strana. Ok, znači ovdje je sad jako bitno da ih slušamo zapravo. Ne znam da li vi možete lepo da ih čujete ako gledate ovo na nekom telefonu ili na nečemu. Ovdje ih na slušalicama čujem. Ok, na slušalicama ih čujem jako lepo, što je ono, bukvalno ključno. Što je jako ključno zapravo. Jako je bitno da znate odakle dolaze. Ok, uplašio sam se od dima, od pištolja. Ok, ovaj je malo prišao. Dobro, sve ok. Šta je ovo? Dobro. Ok, ovo ne znam šta je, ne znam da li želim da vidim šta je. Ok, ja pucam pa šta bude. Ok, ovo je nešto baš veliko. Ujebate, ovo je neki vukodlak bukvalo. Umri. Wow, mogu li da ga gađam s pištoljem? I to je to. Mislim da sam umro. Gledajte koliki ovaj, kako da gubim s pištoljem, ne mogu. Jedino da smo bar imali srebrne metke ili nešto, bilo bi totalno drugačije. Ali to je to za ovaj video, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, podržite ovaj video i naravno vidimo se 20. novembra posle 5 sati, ako imate preko 12 godina, u Delta City Ultra Center Galaktika, ako želite da učestvujete u novim e-sports virtual reality dešavanjima koji će biti na mom kanalu i na televiziji Ultra. Tako da, to je to, ljudi. Ako želite da probate ovo, vidimo se. Do sljedećeg puta, sayonara.